Recite mi, šta je za vas Mira Marković? Za mene Mira Marković sve ono najbolje što može da postoji. Na koji način? Ono je dete od borca, obrazovana, i što imam druga, prognana od svoga naroda, sramnog. Evo ovde piše, evo ovde sve piše, ne morate mi pići. Zašto si tu poruku tako postavila? Pa zato što nije bolja trebala. Za nas vlast, ova je poruka. Ova poruka je za njih. Hvala vam. Jer pravda stiže kad tada. Hvala.